Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ćemo po drugi put otvarati Mega Tin Ancient Battles iz 2021. godine. Kao što smo prošli put odradili, bilo je jako zanimljivo, verujem da ćemo i sada povući nešto lepo, ali da ne dužimo previše, vidjeli ste kako izgleda sama kutija u prošlom videu i onda ćemo sada krenuti na otvaranje. Evo, veoma lagano smo skinuli ovu foliju. Baš me zanima šta ćemo sada povući, s obzirom da je prošli put bilo jako interesantno. Da. Evo, tu su tri peka. I sada ćemo da vidimo šta smo dobili u ova tri. Hajde da vidimo koji ćemo prvi. Hajde ovaj u sredini ćemo prvi da otvorimo. Verujem da ćemo povući nešto jako lepo. Prošli put smo također imali jako lepa povlačenja. Da mi je nešto za i Witchcrafter, Daruma Trooper, Battle Survivor. Ovo smo inače i prošli put povlačili. Curse of Dragon, nova verzija. Gravity Controller. Čini mi se da je ovaj Link bio common u prethodnom setu u kojem je izašao. Dobro. Nocto Dragon, ponovo. True Light. Ovdje smo stigli do tog nekog novog printa, to je ekskluzive, koja se nalazi u ovom tinu. Dakle, ranije niste mogli da nađete ovu kartu u nekom drugom setu. Ovo je ekskluziva u ovom i radi bukvalno isto skoro kao i support za Dark Magician. Jako dobar support za Blue Eyes. Dobili smo Charmera i od Secreta El Shadow Upcalone. Moram priznati da ovo jako lepo izgleda kao Secret. Mnogo lepo. Tako da, sasvim solidno povlačenje. Od ostalih tu su skoro pa manje više bitne karte. Tu su neki komoni. Među njima i Dark Lord. Blizzard nije loš terč ako hoćete da ga koristite, mada manje više nije ni bitno. Infernity Doom Earthfind. Lijep dodatak Infernity-ma. Hajde da probamo sa drugim. Možda ćemo imati više sreće, ko zna. Vidimo. Evo nas. Ovo je neki support. Možda za neke, ne znam ja, neke male monstere, šta god. Go Kiron, Cloud, Rose Girl, i nju smo povlačili prošli put. Salamangreat. I to smo, čini mi se, imali prošli put. Tako da nije loše. Wind Pegasus. Lep dodatak. Deep Sea Prima Donna. Također jako lepa karta. Infernoble Knight. Ovo je jako lepo. I čini mi se da je ovo neki support za
Da, Noble Knight, tako nešto. Dakle, nije loše. Armory Call, još jedan print, to jest skok printa, inače je bio common u prethodnom boosteru u kom je izašao. Burning Drove, tretira se kao Salamangreat karta, pa nije loše. Virtual World, Kirin, Lily, Machina Metal Cruncher, lepo. Opet Virtual World, ovo je nešto za Melfi. Ovdje imamo neke komone koji su manje više nebitni. Dobro. Nije loš pul. Hajde da vidimo, za sad smo izvukli. Evo tu su nam. Dakle, evo sad ćemo da poređamo sve što je interesantno. Dakle, imamo ok povlačenja, ne možemo da se žalimo, jako je ok. Hajde da vidimo u ovom trećem šta ćemo povući. Da li će to biti nešto bolje? Ko zna? Red Familiar. Prva. Transcinada. AI Ritual. Ovo je neki support za Witchcraftere i prošli put smo to povlačili. I ovo smo povlačili prošli put. I ovaj Obsessive smo povlačili. Triton. Druton Gamma, šta god. Opet isti support. Trias. Ovaj Fair je sasvim ok. Vidimo šta je ovo. Dark Beckoning Beast. Lepo. I Dogmatika Ashiyan. Izgleda jako lepo. Od ostalih Sales Speech, Magical Broker i Goki, Link, Dogmatica Nation, Speedroid, još jedan Dark Lord i Jack in the Hands. I to je to. Sad ćemo da vidimo sve ukupno. Čini mi se da je ovo najbolji iz ovog seta koji smo mi danas imali. Ali je sasvim ok. Zašto da ne? Dakle, imamo te neke karte koje smo povukli, a da su jako lepe. Evo, ovaj Secret je baš prelep. I Apkalon. Eto, to je taj neki skok u raritetu što se tiče Apkalon. Tako da čini mi se da nam je zapravo ovo najbolja i najskuplja karta koju smo danas povukli, taj True Light, on je support za Blue Eyes-eve i mislim da će jako da koristi mnogima. Također ovdje vidimo da imamo Gravity Controller. Također je doživao skok što se tiče rariteta. Tako da mogu reći da su nam povlačenja poprilično interesantna. Prošle put su bilo mnogo bolje, ali šta da radimo? Ko zna, možda drugi put povučemo nešto još moćnije, bitnije i skuplje. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svidao, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, subscribeujte se
A mi se vidimo u nekom narednom videu gdje ćemo vjerojatno pričati o meti ili možda otvarati nešto novo, ko zna. Sve najbolje i hvala. Doviđenja.